Tamo nas je dočekalo 10 ljudi iz šefova svih odseka u distribuciji i razgovarali smo o našim zahtevima. Naš zahtev je bio, čisto da vas podsjetim, naš zahtev je bio potpuno po zakonu, dakle da se formira ta komisija u kojoj će sedeti predstavnici građana. Dakle, predstavnici udruženja građana, dakle, Fonda za zaštitu potrošača i UPSS. Oni su taj odgovor odbili, tvrdivši da zapravo taj zahtev o komisiji se ne odnosi na njih, nego se odnosi na nekog drugog i tako dalje. Dakle, ništa, nisu te komisije uvažili, od tog našeg zahteva uvažili. Drugi naš zahtev je bio da se podhitno svi koji su isključeni zbog neovlašćene potrošnje, da se podhitno uključe ponovo i da zatim ta komisija koju smo tražili sa predstavnicima građana zajedno pregledava, odnosno kontroliše sve zahteve, odnosno sve slučajeve i da onda oni koji zaista imaju problem, odnosno koji su zaista prekršili zakon, budu isključeni, a oni koji nisu, dakle, da ostanu uključeni. Taj zahtev su apsolutno odbili, oni su rekli da ne mogu nikoga da uključuju ponovo, da ti priključci više ne postoje, da bi morali ljudi da se prijave ponovo za te priključke, da je to onda već proces, vi to znate, mnogi od vas to znaju iz ličnog iskustva. Ukratko, odbili su oba zahteva i postavili su, umjesto toga, ponudili su svoj zahtev, odnosno ponudili su svoje rešenje koje se nama čini vrlo problematičnim, pričat ćemo sada o tome. Mi nismo na njega ni pristali, niti smo ga odbili, ali kada smo se kasnije konsultovali, videli smo da mi zapravo ne možemo da pristanemo na njega, da nije ni pametno da pristanemo, a njihov predlog je da mi damo nekih 200-tinak podataka, 200-tinak najugroženih građana, da mi njima damo, iako oni tu dokumentaciju svu već imaju. Oni tu dokumentaciju već imaju. Oni traže od nas da mi skupljamo te podatke, da im damo, i onda će njihova komisija bez učešća građana ponovo da pregleda te slučajeve, pa tek onda, kako ih bude pregledavala, vidjet će da li ima osnova za ponovno odlučenje. Dakle, eto, na tome se završilo, mi smo im rekli da ćemo mi svakako sutra ići na protest, a da ćemo se već odgovoriti šta da radimo. Međutim, mi zaista ne možemo da njima dostavljamo bilo kakve spiskove, mi nismo ovlašćeni prvo za to. Mi nemamo prava da dajemo podatke građana bilo kome, mi nismo organizacija ovlašćena za tako nešto. To je jedan problem. Drugi problem je, naravno, što nam se čini da to nije nikakvo rešenje, da oni samo pokušavaju da kupe vreme i da odlože ove naše zahteve i da izbegnu ono što je naša osnovna primedba, a to je da oni krše zakon time što isključuju ljude na ovaj način. Eto, dakle, mi smo bili u toj delegaciji, bila je gospođa Četoslava, vi je gospodin Raša i sad će vam oni reći detaljnije kakav je njihov utisak, do kakvih zaključaka smo tamo došli i na što je to tačno priča. Gospođo Četoslav, izvolite. Dobro večer svima. Mi smo bili u EPS i tamo smo razgovarali sa njima. Razgovarali smo o problemu neovlašćene potrošnje, koja je utvrđena ne po otkriću EPS-a, već po prijavama građana koji su išli da prijave neispravnosti na brojilu ili uklopnom satu. Razgovarali smo o skidanju brojila bez prisustva korisnika. Treće, razgovarali smo o trajanju postupka isključenja po više godina. Pokretanje krivičnih prijava bez dokaza da li postoji to nelegalno korišćenje, a da nije pritom pokretan postupak da bi se utvrdila nelegalna potrošnja. Tražili su dokaze o svojini sada po novom da bi izvršili novo priključenje, što je isto bila jedna od tema, i mi smo im postavili pitanje zašto nije vršena zamena brojila i uredno baždarenje i mnogo drugih još pitanja. Po svim ovim pitanjima mi smo od njih dobijali odgovore koji, kada njih slušate, vi bi se divili koliko se oni trude da posluju zakonito i da zaštite građane.
Ja sam im rekla, fascinirana sam vašim poštovanjem zakona kad vas slušam, ali nažalost od svega toga nema ni 5% na terenu. Na terenu se radi protiv zakona. Pitala sam ih kako može da oni utvrde neovlašćenu potrošnju kod lica koje je došlo da prijavi da mu ne radi uklopni sat, da mu je neispravno brojilo, jer bila je tu žena koja je počela da dobija račune po 200-300 dinara i videla je da joj uklopni sat radi samo na jeftinu struju. Kad je otišla to da prijavi, da oni dođu da provere, oni su isključili i rekli nelegalna potrošnja. I ona je već godinu i po bez struje, preganjajući se sa njima ima ili nema, čak su je prevarili da potpiše nelegalnu potrošnju, pa će oni da je priključe, a posle će ona je potpisala nelegalnu potrošnju, iako nije imala, ali računajući samo da bi odmah uključili, jer ima bolesnu majku, ima tu na spratu žena bolesna od karcinoma i to kojima je struja neophodna, međutim do danas ona je samo potpisala, stavila sebi omču oko vrata, a struja nije uključena. Oni su tvrdili da nigde nisu skidali brojila bez prisustva onog korisnika struje, to jest vlasnika brojila, samo u izuzetnim slučajevima, da ne bi uznemiravali građane, ali pritom su u sanduče to stavljali ceduljice, da oni dođu, da prime zapisnik o skidanju brojila. Trajanje postupka gde ima po više godina, gde čak imamo jedan slučaj gde 3-4 godine traje taj postupak od kad je isključen kao nelegalna potrošnja, kod njih se sve to pravda i da oni neblagovremeno odgovaraju zato što nisu u stanju da pronađu lice, da mu uruče poziv, da to što je sve to, mislim, po mom shvatanju, samo neosnovana odbrana, jer zna se, propisano je sve kako se dostavljaju pozivi, pismena i to ako se ne nađe, da se ne šalje poštom, da se onda pošalje pozivar, pa ako pozivar ne nađe toga na datoj adresi ili da je on nešto osnovno, isto zakon propisuje kako se to vrši dostava. Prema tome sve su to njihove priče bez zakonskog osnova. Znači sve je to njihova proizvoljna priča, a u zakonu nema osnovu. Kod pokretanja krivičnih prijava ja sam ih pitala zašto protiv lica gde nemate da je utvrđena nelegalna potrošnja podnosite krivične prijave, a ne pokrećete postupak pred sudom gde bi veštaki, stručna lica utvrdili postoji li nelegalna potrošnja ili ne postoji. Kaže, nije to tačno to. Vi slušate, rekla, kazala, međutim, pošto je s nama bio čovek koji je upravo imao krivičnu prijavu i to čak krivična prijava koja je podneta pre godinu i po i 7 puta pozive uručuju, oni neće da dođu da potvrde tu svoju krivičnu prijavu, nego se voza postupak, a ovamo se na drugoj strani ne pokreće postupak da se dokaže da li stvarno postoji nelegalna potrošnja ili nema. Znači da oni beže od sudskih postupaka jer su svesni da to vrlo mali broj postupaka oni mogu da dobiju, to jest ako pa dokažu gde stvarno postoji. A tamo gde su to radili samo inicijativno na osnovu njihovog, samo njihove konstatacije o nelegalnoj potrošnji znaju da takve sporove će da izgube i onda tu i ne pokreću postupke. I mi smo tražili da se to raščisti i da oni svima priključe, jer sad traže kao jednu novinu da svi koji su isključeni, da bi ih ponovo priključili, da mora da prilože dokaz o vlasništvu objekta, kuće, stana i to. Ja sam im odgovorila na to da je pola Niša nelegalno, mislim, izgrađeno, da se sada u toku legalizacija, da ta legalizacija trajaće možda 5 ili 10 godina još.
I kako? Pa, i svi ostvaruju to svoje pravo na osnovu potvrde da donesu da je objekat u postupku legalizacije. A pa dobro, i mi ćemo da prihvatam. Do tada su samo isključivo pominjali, tražili, mora da se dostavi, mora da se dostavi list iz katastra nepokretnosti. Drugo, rekla se, mi znamo kako je uredan naš katastar i koliko tu je uredno evidentirana i ona svojina, to jest vlasništvo koje poseduje kompletnu dokumentaciju. Na kraju su rekli da će tu da prihvate i potvrde o tome da je objekat u postupku legalizacije. Oko ovih, kad smo ih pitali zašto nisu, ne menjaju brojila i zašto se brojila ne baš dare, oni su rekli da Republika nema para da uloži za kupovinu novih strujomera i baždarenja, zato pa sad ispada i mi tumačimo tako da je sva ova hajka na građane upravo da se taj teret prebaci na građane i da se taj posao završi na teret građana, a ne da Republika uradi ono što joj je zakonom propisano. Znači, beže od svoje obaveze na teret građana. To smo ovoga, uglavnom u najkraćim crtama. Oni su na kraju rekli, evo dajte vi spisak svih tih ljudi koji su se obratili i tražili pomoć, mi ćemo prema tom spisku koji mi dostavimo njima da ih pozivamo i mislim utvrdit ćemo gde može da se izvrši priključenje, jer navodno oni ne mogu sad da priključe ponovo, to je protivzakonito i oni bi, onda bi tu direktor odgovarao. Ja sam ih pitala, ako se u postupku utvrdi da nije postojalo nelegalne potrošnje, kako ćete vi da obeštetite građanina koga ste isključili godinu, dve ili nešto? Šta će onda da se desi? Prema tome, manje je šteta da vi njega uključite, pa da u toku bude postupak za utvrđivanje postoji li ili ne postoji nelegalna potrošnja, i ako ne postoji, on je već uključen, a ako postoji za ono što postoji, zna se šta je propisano i on će da odgovara. A ne samo proizvoljno da procenjujemo da je svako u nelegalnoj potrošnji i da ga brišemo sa liste potrošača. Tako da mislimo da s njihove strane ne postoji, mislim, volja da se izađe u susret građanima. Oni pokušavaju da nas prevedu na neki njihov kolosek, da dobiju u vremenu i da ispadne da, eto, oni žele da izađu u susret građanima, ali im zakon to ne dozvoljava. A upravo oni su protiv zakona i to izvršili isključenje svih tih građana. Koje su, jer ja odem da prijavim kvar na mom broju, a oni imaju, ja sam ih pitala, vi imate mesečne kontrole koje su redovne, imate vanredne kontrole. Kako možete da kažete da postoji nelegalna potrošnja ako nijedna vaša kontrola nije utvrdila nelegalnu potrošnju, nego dođe građanin da prijavi neispravnost, e onda postoji nelegalna potrošnja. Što znači da je sve to rađeno mimo zakona, mimo dokaza koji treba da postoje, i sad mi nismo tvrdili da ne postoje i oni koji su radili i postoji nelegal, ali izvinite, ne može ako postoje 10 takvih, mi da 110 isključimo. Znači, ko je uradio, on će da odgovara, ako nije uradio, ne može da bude žrtva i da ga držimo godinama na tom režimu isključenja, a da ništa pritom ne uradimo da utvrdimo tu nelegalnu potrošnju. Gospodin koji je bio sa nama, on je isto jedan od građana kome je isključena struja i mnoge stvari koje su oni tvrdili i negirali da nije tačno da su radili, mi smo dali primjer i dokazali da upravo postoji sve u stvarnosti, da mi ne izlazimo sa činjenicama, rekla, kazala, bez argumentovanih dokaza, i zato i tražimo od njih takvo postupanje, jer
dokazi koje mi posedujemo govore da oni krše zakon. Ja sad mogu da... Ali gospodin Raša neka kaže malo. U istu situaciju. Dobro večer. Ja sam u ovoj ekipi delegaciji, ja sam u ovoj ekipi bio kao predstavnik građana, kao predstavnik vas, jer sam bez struje od 2005. godine, stalno isključena struja. I na startu sam zaključio da je ponašanje ove ekipe koja je nas dočekala, rukovodeće ekipe, koja je navodno sastavljena od više pravnih subjekata, kako oni kažu, ali tu zajedno svi sede, a kad se građani obraćaju, onda niko ni za što odgovoran, zaključio da je velika razlika između ponašanja njih pred ovakvom delegacijom i njih, odnosno njihovih predstavnika iza šaltera i po kancelarijama, kad se mi kao građani pojavimo da tražimo nešto. U okviru toga, ja sam u vaše i u svoje ime, pričao o sledećem. Da oni, odnosno njihovi predstavnici, ignorišu zahteve koje građani podnose za ponovno priključenje nakon obustave ili isključenja. I to sam potkrepio određenim činjenicama i nisam usamljen da imam i materijalne dokaze za ovo što pričam. Nameće se na samom startu sumnja moja, ovo je moj stav i moja sumnja lična, da su oni u sprezi sa svim distancama sudskim. A o čemu se radi? I van parnice, i parnici, i upravnom sporu. Konkretno, ja sam se žalio u ime vas, u ime svoje ime, da u upravnom postupku kod zahteva za podnošenje zahteva za ponovno priključenje struje nakon obustave isključenja, prvo, oni to uopšte ne rešavaju, ili ako ne rešavaju, ne rešavaju u zakonom predviđenom roku. Ovi što su bili sa mnom su svedoci da su oni to negirali, ali smo imali dokaze da je to tačno. A onda je njihova predstavnica pravne službe rekla, jeste, zakon je predvideo 15 dana, mi ne možemo da stignemo u roku od 15 dana da vam odgovorimo na zahtev. Pa se to onda oduži na sveti nikad, ili se odgovori kad ih pojuri Agencija za energetiku. Takođe sam istakao da i u drugostepenom postupku ima niz građana kojima je Agencija za energetiku oborila prvostepeno rešenje i zaključak EPS-a ogranka u Nišu za uključenje. I to se tako vrti u krug do besvesti. To se odnosi i na upravni postupak. Što se tiče sudskih postupaka, očigledno je, ja o ovome što pričam mogu da, pretpostavljam da ću do kraja da isteram ovaj voz, da su u sprezi sa sudovima, i da donose odluke na štetu oštećenih građana, na još veću štetu. To se odnosi na vanparnično, to je vanparnično, ako tražite privremenu meru da vas uključe, pa posle nek isteruju ako ste krivi, ako smo krivi, da odgovaramo, platimo ili da zatvaraju ili bilo šta, tako se dešava i u parnici. Pa imamo slučaj u okviru vrha odlučivanja sudstva da je Ustavni sud donio odluku da EPS, ogranak u Nišu, nije dužan da produži ugovor i da građani da struju. Evo, i to imamo, objavit ćemo i mislim da je taj predmet zreo za Strasbur, za odlazak u Strasbur. Takođe je cinično i ironično njihovo ponašanje i licemerno kad kažu da ne obstruiraju sudske postupke. Podnesu krivičnu prijavu protiv građana, pa s obzirom da osnovni javni tužilac osnovno javno tužilaštvo, odnosno postupajući osnovni javni tužilac, nema materijalnih dokaza da digne optužnicu u tom krivičnom postupku, onda oni odgovlače to do besvesti dok ne stave u fioku i onda i vuk sit i ovce na broju i građani i dalje u mraku. To je epilog toga. I ovome sam potkrepio dokazom da imamo građanina NN protiv koga je podnešena krivična prijava i da bude apsolut veći, građanin koji je oštećen piše pritužbu na rad osnovnog javnog tužilaštva. Odnosno, on je osumnjičen i kad određenu pritužbu Ministarstvo pravde kaže, jeste, kaže, osnovni javni tužilac u Nišu ne može da reši slučaj zašto se predstavnik Elektrodistribucije ne pojavljuje kod osnovnog javnog tužilaca da daje iskaz, i to 7 puta za 2 godine. Nisu uspeli da ga privedu. Ja samo postavljam svima nama pitanje i vama.
da mi nismo se odazvali na poziv javnog tužioca, da li bi policija došla i privela nas? Svakako da bi. To je dokaz da su u sprezi. Ovdje Četica nije pomenula, ali bilo je na prethodnim tribinama pominjano, ja sam iz ovoga izveo još jedan zaključak, gdje oni na licemeran i bezobrazan i nezakonit način pokušavaju da uteraju delu građana, neki stari dug koji je u skladu sa zakonom o obligacionim odnosima članom 378 zastareo i ne mogu ga sudski naplatiti, nego ga mogu tako naplatiti da će nas držati u mraku ili dok oni budu, ili dok oni ne krepaju ili mi. Izvinite za ovo slobodan izraz. Sljedeće, također sam tu predložio i istakao da smo mi tražili, a do njih nije tačno da nemaju osnovu, da svim građanima koji su oštećeni, ne tražimo ni spisak od nas, nego da oni daju, imaju svoj spisak o kome treba da rade i donose odluke, da svima uključe struju kao privremena mera u skladu sa postojećim i važećim zakonom o opštem upravnom postupku koji je na snazi. I član 105 kaže da može da pokrene svako od nas, ja sam to pokrenuo, pa nisam dobio struju, ali nema veze. Član 105 predviđa da ti pokreneš da ima traga da si ti to nešto pokrenuo. Međutim, oni mogu to da uradi. Ovdje također provejava nešto i privodim kraju. Da oni opet pokušavaju na jedan ciničan, licemeran i dvoličan način da od građana koji su pošteno došli u ovu situaciju njihovim nepoštenim radom, da nas poistovete, ja sam slobodan, ja sam to iznosio tamo, da ima građana, koji ima nas građana, koji su krali struju, stavljali magnete i čuda i tako dalje. Ja sebe ne ubrajam u tu grupu i pretpostavljam i siguran sam, uveren da i vi niste u toj grupi. Pa bio sam godinu dana u zatvoru. Oni će da nas sve poistovete, a iz razloga sad se vraća ponovo. Da bi na neki puzeći način pokušali da utjeraju dug koji nije zakonom naplativ i koji se uvećava strahovitom brzinom. To je njima cilj. Na kraju, ja sam rekao tamo da ova grupa građana i ovo udruženje koje možemo i zahvaliti što smo tu u udruženom pokretu slobodnih stanara, da mi nećemo da se zaustavimo na ovome i da ćemo, kao što je već uspostavljeno, vi ste informisani, kontakt sa Evropskom energetskom zajednicom, bit će obavešten i Evropski parlament. Mi, i ja se zato zalažem i predlažem da se to usvoji, idemo u radikalizaciju protesta. Radikalizacija je jedino što može dati neki rezultat. Ako ja grešim, ja se izvinjavam većini ako ja grešim i ne želim da budem pričan, ja nisam ni tamo želio da budem pričan, pričao sam, pokušao sam da pričam u ime svih nas i u svoje ime, bez radikalizacije. Kada je radikalizacija bila, ako se sjećate, u naselju Crvena zvezda i kad su zatvoreni putevi, Romi koji žive tamo su dobili struju. Ja sad kad kažem Romi, izvinjam se, nemoj da neko pogrešno shvati, građani koji žive tamo, izvinjam se, građani koji žive tamo dobili su struju. I njih su maltretirali. I njima su ovakve priče pričali i prodavali rok za sveću ili već šta, kako se kaže. Ja sam ličao za protest, ako ima neko da dopunsko nešto pita, nije sporno, ja stojim na raspolaganju, ovome svemu što pričam imam dokaze, a mnogo ih pratim i kod drugih građana, a i kod sebe kako uopšte se ovo rešava. Toliko da ne zadržavam više, hvala vam. Pitanje ćemo nakon govornika. Dobro večer, mi se već znamo, uglavnom sa svima, tako da mi nije potrebno da se predstavljam. Iz ovoga što su predstavnici, naši predstavnici, odnosno predstavnici udruženog pokreta bili u elektrodistribuciji, i na način na koji su prezentovali ono što su sve čuli i vidjeli, dokazuje samo da je edukacija potrošača i građana poprilično uspela, da tako kažem, baš kroz delovanje našeg centra za zaštitu potrošača, a i ovog udruženja, skupštine stanara i tako dalje. Vidite, na ovo na što je komisija naišla,
pred predstavnike elektrodistribucije, a najvjerojatnije ne bi bilo ništa bolja situacija ili ne bi bilo drugojačije da su otišli u vodovod ili u toplani. Slična je situacija. Imaju isti metod rada. Međutim, da ja ne ponavljam ovo što ste već čuli, ja samo mogu da kažem sljedeće. Elektrodistribucije, kao i sva javna komunalna preduzeća, obavljaju takozvane poverene poslove države. Znači, država je poverila, to je faktički kao državni posao, elektrodistribucije je dala ovlašćenje da može građane da snabdeva električnom energijom pod određenim uslovima. Normalna stvar, tu su određeni zakoni doneti, zakon o energetici, uredbe i tako dalje i drugi propisi. To važi i za sve ostale, za sva ostala javna preduzeća koja pružaju takozvane komunalne usluge kao što je toplana, kao što je vodovod, kao što je objedinjena naplata, parking, servis i tako dalje. Znači, da ne bude zablude ovdje, iz ovoga svega što smo se okupljali nekoliko puta i ovo što smo mi ovdje pripremili i ono što smo mi uradili kao Centar za zaštitu potrošača zapravo ulazi u neki finiš. Svi vi tamo koji će da prisustvujete, odnosno svi koji ćemo mi da prisustvujete tamo, ne tražimo i nećemo da tražimo nikakvu sirotinju, niti ćemo da tražimo, niti imamo pravo da tražimo nešto što nam ne pripada. Svima vama pripada pravo. A što je velika stvar, pripada vam pravo na zakonite odluke. To pravo upravo krše javna preduzeća. I naš cilj sva naša nastojanja, odnosno sve ono što je urađeno i ono što će da se uradi, upravo će biti da nadležne državne organe nateramo da razmišljaju o tome i da utvrde i da poveruju u našu priču da se građanima krše ljudska prava. Niko ovdje ne traži ništa drugo osim da mu se određena prava priznaju u smislu ukoliko se obrati elektrodistribucija ili vodovod, ništa bolje nije ni vodovod, a ništa nije bolja ni toplana, ni druga javna komunalna preduzeća. To nisu pijačne organizacije. Ne može tamo da se dogovara i ne može da se određuje daj za neovlašćenu potrošnju 80.000, a može i 40, a može i 30, može i ne može. Ja znam, ja ovdje mogu da kažem, odgovorno da kažem. U situaciju u kojoj je došao gospodin Radule Todorović, on i danas nema električne energije. A u situaciju u kojoj su neki došli, kao što je Radule Todorović, prijavio kvar, došli su, obračunali su mu na ovlašenu potrošnju i isključili. Kao mene. Isto i njemu. Ali je se nešto drugo desilo. Da je taj neko došao do određenog izvora, odnosno do određenog kompromisa, na koji način i tako dalje, to se ne zna. Ali su jednostavno tom kome je električno brojilo bilo neispravno zamenili brojilo i završili posao. I završili posao. Ovo čemu je gospodin govorio. Elektrodistribucija u 90, ali neka to bude između 80 i 90% obračunava i isporučuje električnu energiju na brojilima koja ne zadovoljavaju meteorološke uslove. Ovo ja citiram, mislim da vam nešto kažem, ja ovo citiram iz zakona. To što oni rade i što isporučuju i obračunavaju električnu energiju na neispravnim brojilima je prekršaj, po zakonu prekršaj. I sva njihova ponašanja u smislu da ne odgovore u roku koji je zakonski, u datom roku da ne odgovore po zahtjevu za priključenje, da isporučuju električnu energiju na brojilo koje ne ispunjavaju meteorološke uslove. Odgovorni su prekršajno, u stvari to je privredni prestup,
ukoliko ne overavaju nebaždare brojna, sa aspekta Centra za zaštitu potrošača, ja mogu samo sljedeće da kažem. Mi smo krenuli sa kolektivnom tužbom koja je sada na delu u Ministarstvu trgovine. U vezi te tužbe jedna stvar je odrađena zvanično, a druga je nezvanično. Poručili bi se nam da razmislimo o tome da mi prekršajne prijave i prijave za privredni prestup kao krivično delo pustimo Elektrodistribuciji. Mi takve prijave pripremamo i uopšte nije sporno. Jedino što su poslali tržišnu inspekciju da utvrdi da li imaju komisije za rešavanje reklamacija, ono o čemu je isto gospođa govorila, oni nemaju, a imaju obavezu i to je prekršaj. Po zakonu je to prekršaj. Ovo vam sve govorim iz razloga što po svemu sudeći, mi kao Centar za zaštitu potrošača, mislim i udruženi pokret, pokušavamo da animiramo određene strukture vlasti koje vrše kontrolu nad ovim javnim preduzećima, a da ne vrše kako treba, vi ste svedoci, ali ako vam je za uteku, vi ste samo deseti deo. Mi imamo registrovanih na teritoriji jugoistočne Srbije, najviše u Nišu, Aleksincu, Doljevcu, nešto manje u Prokuplju, a vrlo je zanimljivo da u Zaječaru i u Pirotu nema, preko 2.500 građana kojima je to što su se nama javili, a verujemo da se još toliko, možda još više, uopšte nisu javili nam. Prema to je veliki broj građana trpi jedno ponašanje, mislim, jedno ovlašćenje koje jedna elektrodistribucija ili druga javna preduzeća imaju od države, imaju ovlašćenja, imaju obavezu državni organi da ih kontrolišu, ali ih ne kontrolišu. Sve je dobro napisano i propisano, verujte. Ovo kad govorim, uopšte se ne šalim. Mi imamo dobar zakon o energetici, prilično dobro. On čak predviđa i privredni prestup i prekršaj za distribuciju i za građane i za preduzetnike i tako dalje. Međutim, državni organi kao što je elektroenergetska inspekcija, kao što je tržišna inspekcija, kao što je komunalna inspekcija za lokalne javne preduzeće, ne radi svoj posao. Ne kontrolišu javna preduzeća. I to je glavni problem što građani trpe. Građani trpe u stvari, šta trpe? Trpe kjefove pojedinaca u tim preduzećima. Trpe jednostavno funkciju neku na kojoj je neko postavljen i on vas posmatra, recimo ko je bio tamo jednostavno, ovde ide u jednu kancelariju, u drugu kancelariju, u treću kancelariju, na kraju se vrati prazni džepove. Zašto? Pa niko ne odlučuje, samo pričaju priče, a imaju obavezu. Prema tome, da ne ispadne ova priča, pričamo sad i ovo što je sve pripremljeno, da je to samo priča, može čak neko da kaže, pa jeste, vi sada mešate jedno sa drugim, ovo nije politika, da se razumemo. Ovo nije politika, mi samo hoćemo da politici i državnim odgovornim i zaduženim državnim organima da predočimo nepoštovanje zakona na štetu građana. Eto, to je to. Ako u tome uspemo, koliko toliko uspeli smo. A ja verujem da ćemo da uspemo. Neko ipak mora da uzme u razmatranje sve ono šta će ići posle nove godine. Ići će bezbroj prekršajnih prijava protiv odgovornih lica i protiv elektrodistribucije. Protiv vodovoda koji također je počeo da skida vodomere i da iskopava šibere tamo na ulicama. Protiv toplane koje jednostavno naplaćuje ljudima, ne isporučuje toplotnu energiju. Kad se tiče parking servisa, također, ko je imao prilike, možda neko, nažalost, možda imao neko prilike, u Nišu ne smete da izađete vozilom u grad, nemate gdje da parkirate. I ako negdje parkirate gdje se ne naplaćuje, i tu nije sigurno da će vozilo biti bezbedno, da neće po nekom ovlašćenju, po zakonu o bezbednosti saobraćaja, da dva lica sa paukom prozelju bez milicena
procenjuju da moje vozilo parkirano tamo negdje između delimično na trotoaru, delimično na ulicu, mogu da podignu. I podignu, jako nema znaka da je tu zabranjeno parkiranje. Eto, to su neka ponašanja koja bi bila cilj i ovih naših okupljanja i svih naših daljih aktivnosti, što se, mislim, vas tiče, a što se nas tiče, kao, odnosno nas kao Centra za zaštitu potrošača. Mi ćemo, kažem, od nove godine, i već smo uradili, ovo je samo da još neke stvari finaliziramo i tako dalje, svaki građanin kome će biti isključena električna energija ili isključena voda i tako dalje, u svim situacijama uz našu pomoć imaće, jer sada po novom zakonu o prekršenju, i fizičko lice kao oštećeni. Jer svi su ovi koji su isključeni, oni su oštećeni. Nije oštećena distribucija što je isporučivala električnu energiju na neispravnom broju i što je to broju trebala da zameni. Pa onda na kraju potrošači dobio i tužbeni zahtev za naknadu štete po osnovu neovlaštene potrošnje. Naprotiv, potrošači su oštećeni i oni će kroz zakon o prekršajima i kroz prekršajnu prijavu kao oštećeni podnositi prekršajne prijave prekršajnom sudu. A mi ćemo o tome dogovaramo, a to može i ovo udruženje, možemo i mi, jer svako može, takozvani privredni prestup, to je krivično delo, svako može, svaki građanin može da podnese i svaka organizacija može da podnese. To su neke novine koje su sadržane u zakonu o privrednim prestupima, u zakonu o prekršajima, gde sada i oštećeni, ne mora da bude inspekcija ili državni organ, oštećeni, ali normalna stvar, to mora da bude tačno precizirano na osnovu čega je oštećen. Znači, ono čemu je gospodin Todorović govorio, ako se utvrdi da je neko ugradio magnet, pa se to snimi, pa čak i potpiše da je nađen magnet, potpiše potrošač, onda taj ne može. Ali ovo sve što se dešava sa bombama i tako dalje, to je sve na štetu potrošača, a u stvari ono o čemu je gospođa govorila, Srbija ima problem, to je tačno. Neko treba da brojila na bar, to je tačno. Ali ne mora to da bude na štetu građana na ovaj način. To je nezakonito, to hoćemo da odbranimo i to hoćemo da nekome kažemo da to nije u redu. I da iza toga država ne sme da stoji. I vlast. Hvala, došao sam ja na red. Ja ću nekoliko reči pokušati da vas podsjetim zašto se mi okupljamo i šta je, i među ostalog, i danas radimo. Mi protiv ovakvog javnog sektora i naročito javno-komunalnog sektora možemo da se borimo samo pritiskom. To što su zakoni na našoj strani, kao što vidite, u ovoj zemlji ne važi. Zakoni se pišu da se ne bi primenjivali. Mi imamo izvesne rezultate i uspehe u ovih nekoliko godina i pokazalo se da se oni boje jasnog građanskog otpora. To se vidi po tome da je našu delegaciju koja je išla u elektrodistribuciju dočekala duplo veća i brojnija njihova delegacija. Četvorostruko veća. To samo pokazuje koliko su oni nesigurni, pokazuje da znaju, da znamo da ne poštuju zakon i da se ponašaju arbitrarno i neodgovorno. Svi njihovi izgovori, jer radi se o izgovorima, o tome smo i malo više razgovarali u našim prostorijama, svi njihovi izgovori su samo kupovina vremena. I pokušaj da u nekoliko slučajeva nešto učine dobro nekim građanima i da onda se sjate ove naše televizije kao muve i da o tome trube danima kako distribucija, eto, učinila dobro delo.
i da na taj način zabašure i obeznaže problem koji je veliki. Više puta je ovde rečeno, a i unazad je više puta rečeno, sva javna preduzeća su tako. Ja samo hoću da u jedno, dve rečenice da vam dam jednu širu sliku zašto je to između ostalog tako. U ovoj zemlji više nema izvora zdravog novca koji bi vlast mogla da uzima ni preko poreza, niti preko bilo kakvih drugih legalnih načina. Zapad polako zatvara slavine. Kina je odustala i od koncesija i od ulaganja u Srbiju. Kina samo daje nepovoljne, krajnje nepovoljne kredite koje naše predstavljaju kao kinesko ulaganje. Takve kredite niko pametan ne bi uzimao kao što naši uzimaju od Kine. Pogledajte šta se dešava sa železnicom. 2800 radnika je danas najureno sa železnice. Birokratija ne, a radnici da. Puno bih mogao da vam navodim zašto je sve to tako. Dakle, jedini način su način da vlast barata novcem pomoću koga može da sebe održava na vlasti preko ovakvih sramnih izbora kakvima smo juče videli, je da atakuje na nekretnine koje su nam ostale preko utjerivača dugova, da se to otme i da se na ovakve nelegalne načine, kao što trenutno radi distribucija, kao što radi i druga javna preduzeća, da se ljudima uzme poslednji dinar iz džepa. Kažem, jedini način da se nekako odbranimo je to da budemo složni i da pružimo otpor. Da vide, da mi znamo šta oni rade. Jer velika je njihova snaga bila u tome što su do juče verovali da građani ne vide. Da građanima mogu da mažu oči. Da preko televizije mogu da ih lažu kako hoće, u uverenju da im građani veruju. Sve veći broj građana i više ne veruje. Prema tome, u jednoj rečenici se sa profilom ne slažem, ovo jeste politika. Svako javno delovanje je politika. Prema tome, nemaju oni monopol na politiku, politiku monopol imaju građani, a ne političke partije. Prema tome, ovo jeste političko delovanje, nije partijsko delovanje, političko delovanje borbe za to da ljudi žive normalno i pristojno. Kao što vidite, niko od nas se ne kandiduje ni za kakve funkcije, ni za kakve položaje, ni za kakve partije, to nas ne interesuje. Ali nas interesuje kako mi svi zajedno živimo. Konačno, naše udruženje je stavilo svoju parolu da je to udruženje za samoodbranu građana. Dakle, mi smo sad u situaciji da moramo da se branimo. Da vas podsjetim na još nešto što može da bude indikativno što se tiče distribucije. Svedoci smo česte rotacije raznih direktora, direktorčića. To nije slučajno. Neko malo zaglavi u zatvor, pa se onda opet pojavi pred televizijom. Ne zaboravite da je tu skoro bila paljevina u distribuciji, jedna misteriozna paljevina o čemu se ništa ne zna i šta je to bilo. Kako je to plamen iz kontejnera skočio u kancelariju? Nama ostaje na raspolaganju da se obratimo, a obratit ćemo se i evropskim institucijama i naravno, pošto već imamo kontakt sa Evropskom energetskom zajednicom i Evropskoj energetskoj zajednici. Obratit ćemo se ponovo Ministarstvu za trgovinu koje je, to već znate, u pismu priznalo da su navodi koje je naveo UPSS tačni. Inspekcija koju su oni poslali, taj naš nalaz, je takođe rekla da su naši nalazi tačni. Nijedan naš nalaz nisu stavili van snage. Dakle, kako god, kada ih bombardujete dokazima, činjenicama zasnovanim na zakonu, oni ako nešto kažu, moraju da kažu onako kako jeste. Dakle, bit će tih tužbi. Za sutra smo planirali, to znate,
jedno protestno stajanje ispred distribucije. Molim vas da dođete, da podelite ove pozive, da dođete i da pozovete i vaše prijatelje i vaše komšije i one koji su oštećeni, neka se ne plaše, jer u vlasti su oči u strahu velike nekog građana. To što oni demonstriraju nasilje i spremnost na nasilje, to ne znači ništa. To je prazan mehur. Boje se oni građani itekako. Dakle, bit će dobro da se sutra vidimo. I ja hoću da komentarišem još jednu stvar, o tome je Čedica govorila na našim sastancima. Njihov stav, pazite sad, da je stvar njihove dobre volje, kome će oni da priključe struju. Pitanje je da li oni rade po zakonu ili rade po privatnoj prći, po privatnoj dobroj volji. Nema tu dobro volje. Ili ćeš da radiš po zakonu ili treba da odeš dalje. Prema tome, ne treba se zavaravati da nadalje njihove samovolje neće biti. Njihove samovolje će biti sve više i više. Sve do ono, do one crte do koje smo mi spremni da trpimo i da plaćamo. Dokle će oni ići? Preksutra će biti još jedan skup ispred gradske kuće sa nazivom Niš nebezbedan grad. Ne radi se tu samo o paljevima automobila raznih frakcija njihovih. Radi se o tome da i zbog ponašanja javno-komunalnog sektora građani nisu bezbedni. Nisu bezbedni ne samo u fizičkom smislu, nisu bezbedni ni u zdravstvenom smislu, a vidite šta radi vodovod, šta radi toplana, šta radi distribucija. Da li nas teraju da postavimo jedno vrlo surovo pitanje? Koliko je naših sugrađana zbog njihove odgovornosti morala pre vremena da ode sa ovoga sveta? Da li nas teraju da i to istražujemo? Ako treba, i to ćemo istraživati. Mnogo je bolesnih ljudi, nemoćnih ljudi. I te kako ozbiljno nastradalo. Stvari su mnogo ozbiljnije nego što oni hoće na svoj pogrešan način da to pokažu. Prema tome, ja vas molim da se mi sutra vidimo. Neće biti govora, neće biti galame, bolnice. Blizu mi smo ovde spremili neke plakate koje ćemo tamo staviti. Ja ću vam sad pročitati šta su naše poruke njima. Jedna glasi protiv mraka, žmurenje ne pomaže, vidim sve. Druga glasi direktora, da li znaš šta komšija misle o tebi. Treća glasi u mraku se boda ne vidi. Zatim šta nam nosi mrak, još jedna lažna izbora. Zatim pada mrak da svaka zverka sakrije svoj trag. I na kraju u mraku auto lepše goji. Hoćemo na ovaj način da im pokažemo, na ovaj simbolički način da im pokažemo da znamo šta rade. I ukoliko ima malo odgovornosti kod njih, da se vrate ka čitanju zakona i poštovanju zakona. Dakle, molim vas da dođete, važno je da nas bude što više, da se vidi da je problem veliki, da dođu naročito ljudi koji su oštećeni i da dođu svi ostali koji se solidarišu. Ne treba da vas podsećam i da mi u istoriji imamo zlatne trenutke unutrašnje solidarnosti među ljudima u Srbiji i da smo znali da se solidarišemo unazad vekovima do dan danas sa onima koji su u nevolji. Upre sve spočiva na jednoj ideji solidarnosti, pa zato isto molim da pozovete i one koji trenutno ne pate, a koji žele da se solidarišu sa onima koji imaju probleme. Hvala. Samo vrlo kratko, još jednom da naglasim,
za sve. Imaćemo dva na radio. Imaćemo dva protesta. Jedan protest je, dakle, sutra u 1, ispred elektrodistribucije, ispred Jugoistoka, drugi je preko sutra u 5 posle podne, ispred gradske skupštine, ispred gradske kuće. Ispred gradske kuće. Sutrašnji, tako je, u 7. jula. Sutrašnji protest, samo to bih također naglasio da imate svi u vidu, da imamo svi u vidu, sutrašnji protest će biti tihi protest, pošto je to preko puta bolnice, neće biti parola, nećemo da vičemo, ništa nećemo, samo ćemo da delimo letke, oblepit ćemo jednu traku, zalepit ćemo neke naše zahteve, to će se desiti sutra i sedećemo ispred elektrodistribucije sat vremena. Narednog dana, dakle u petak, pet posle podne, glavna tema protesta je Niš nebezbedan grad, vi vidite šta se dešava u Nišu, pale se automobili policajaca, pale se automobili zamjenika gradonačelnika, niko nije uhapšen, nikakva optužnica nije podneta, sad se otkrilo da su zapravo prve te paljevine počele još 5. septembra. Oni nas nisu ni obavestili o tome, niko nije uhapšen ponovo, ja ne znam kako mi možemo, mi svi brinemo o našim pravima, već su rekli prethodni govornici o zakonu, kako možemo da verujemo u zakon, kad policajci ne mogu da veruju u zakon, kad policajci nisu zaštićeni, koji treba da čuvaju zakon, oni nisu sigurni u sopstvenu bezbednost, zato je jako bitno da skrenemo pažnju na ovaj problem. Molim vas da na oba protesta dođete u što većem broju, jer je jako bitno da taj pritisak bude prepoznat i da ga oni vide i da vide da nas ima puno. E, hvala. Stradaće neko dete, neko ko nema nikakve veze. Kada ste reči? Samo kratko da kažem u prilog ovome što je gospoda već rekla. Ja sam takođe bez struje 3,5 meseca. Redovno sam plaćala struju. Međutim, isključena je struja zbog zaostalog dugovanja od preko 10 godina. Rečeno mi je, znači pokušavala sam, odradila sam sve što je trebalo da se odradi, da bi se priključilo brojilo od uknjižbe stana, to je postupak dug i mučan, međutim uspela sam da to relativno brzo završim i došla do faze kada treba da se priključi struja. Tu se stalo i imam informaciju pouzdanu, znači osoba koja radi, koja je bliska generalnom direktoru je ovako rekla. Mi imamo striktnu naredbu iz vrha vlade, znači verovatno iz Ministarstva za energetiku, da naplatimo sva zaostala potraživanja koja su nezakonita. Kako je do njih došlo, to bi trebali oni da se pitaju, nebitno, ali decidirano mi je rečeno, imamo naredbu da kako znamo i umemo naplatimo. Pri tome ne daju nikakve olakšice. Traže da celokupni iznos se plati odjednom u celosti, sa kamatom. Ko to može da plati? Ja sam pitala ko to može da plati uopšte u ovoj zemlji. Kaže, mi to znamo, mi to znamo, ali nam je tako rečeno. I nama su vezane ruke. Prema tome, o čemu mi govorimo? Iza svega ovoga stoji država. Nemojte da se lažemo. I za distribuciju, za svih javnih preduzeća, njih postavlja aktualna vlast, bilo SNS, bilo demokrate, koja god da je. Znači, direktori svih javnih preduzeća su partijski ljudi. I taj javašluk je zbog toga. Ja slučajno radim u sudu i znam da ta distribucija ne poštuje ni sudske odluke. Iz razgovora, nisam pravnik, iz razgovora sa sudijom jednim oko ovog problema mi je rečeno. U vreme kada su sudili za stara potraživanja pa su gubili sporove, čovjek je dobio spor na taj način što mu je otpisan deo za starog duga, a trebao je samo da plati poslednju godinu, što je i učinio. Međutim, distribucija njega i dalje duži, bez obzira na sudsku odluku. I šta više da pričamo? Plašim se da je ova borba jalova, uzaludna,
Ja nisam pesimista, ali ako iza jedne distribucije stoji država koja ima, koja je izdala takvo naređenje, znači nisam čula od bakar koga i nije to drač neki, nego mi je jasno rečeno jer sam zaista pokušavala da sve moguće načine da dođem do struje, meni se porodica rasula na tri strane, ne možemo da se sakupimo. Živim u očaju, mislim, ja sada ne moram tu da pričam koliko je teško, svi to vi znate. Ali potpuno je, znači, u ovom trenutku mi se čini da je sve bezuspešno ako država stoji iza takve jedne odluke. Znači, naplatiti sva potraživanja koja su nezakonita. Šta reći? Ajde, toliko. Vrlo kratko gospodin da govori. To što se u elektrodistribuciji pozivaju o tome da je to u Beogradu rešeno od strane EPS-a ili Ministarstva energetike ili od vlade je čistala, što budite sigurni. Centar za zaštitu potrošača je po pitanju starih dugovanja. I zvanično obaveštenje od Agencije za energetiku u nekoliko slučajeva gde se radi o zastarelim dugovanjima, odnosno dugovanjima, ja ne znam broja na čije ime se vodi kod vas. Na supruga. Dobro. Isključena, nova je postavljena, ali ne priključena. Ne, radi se o tome što su sva stara dugovanja uglavnom dugovanja prethodnika. Da, jugoistoka. Prethodnika, ne jugoistoka. Kao prethodne firme, nego prethodnika koji je pre vašeg supruga bio vlasnik projekta. Da. Stari vlasnik. Zvanično obaveštenje, zvanično objašnjenje, zakonsko objašnjenje po pitanju starih dugovanja od strane Agencije za energetiku kao drugostepenog organa u svim slučajevima rešavanja prvostepenog kao distribucije, odnosno distribucije kao prvostepenog, je da po zakonu o nasljeđivanju, ko nasljeđuje prava, nasljeđuje i obaveze. Ali nijedna distribucija nema pravo, a to i po zakonu o zaštiti potrošača, da ospori priključenje za zastarela dugovanja. Ali ne spori se uopšte distribuciji da to potrošača tuži sudu. Pa gube spor, zato što je... Prema tome, tako nešto, da vam nešto kažem, to je čista laž, ne stoji ni jedan republički organ to. To je jedino njihova, jer upravo oni na ovaj način isključenjem primoravaju. Oni sve sporove po tom pitanju gube. Mi smo sada u istoj situaciji i ovu kolektivnu tužbu pustili. Baš se pozivajući, jer dobar deo svih koji su isključeni imaju zastarela dugovanja. Ja vam kažem, ja se izvinjavam, takvo osiono ponašanje može samo da se objasni podrškom države. Oni se i u sudu radi i kažu, svi ponašaju se kao država u državi. Znači, potpuno su bezbedni, ništa im ne pali, niko ne odgovara, tu i tamo smene iz raznoraznih drugih razloga. Nekakve direktori i tako dalje, inače ne verujemo ne vama lično, znači... Neke dobro da radite, budete sigurni. Ako neko lagodno ponaša i osjećajno, onda ima veliku podršku i javu. Samo da vam kažem par reći. Sva ta dugovanja koja su zastarala su nerealna, jer i distribucija, i toplana i svi oni su ranije zaračunavali kamatu komfornom metodom, a to je ono što narod kaže kamata na kamatu. I ti dugovi su rasli geometrijskom progresijom. Ustavni sud je rekao da je to protivzakonit način obračuna kamate i obavezao ih da izvrše preračun kamate. Niko nije to uradio. Zbog toga, svako ima, ako mu se da stari dug, da traži kartice od kad je taj dug,
u kom iznosu, koliko je glavni dug, koliko kamata. Ako hoće on, vi im sobre samo kažete dajte nam realni dug. Ali i pored tog realnog duga, oni ne mogu to zakonitim putem da naplate, jer je to zastarelo. Mi kad smo bili u distribuciji, ja sam rekla njima, oni kažu, Niš je najviše u Srbiji ima nenaplaćenih potraživanja električne energije Niš i najviše se krade struja u Nišu. Ja sam ih rekla, zašto to pričate vi danas građanima? Pa, gospođo, dozvolite mi da završim. Ja sam vas slušala. Ja sam im rekla, jer ste svi gledali Zorana Živkovića dok je defilovao ulicama i cepao račune i bacao ih u kontejner. Ko je posle njega došao i tražio da plati račun? Pa pozovite njega i sa njim dogovorite šta ćete sa tim potraživanjima. Ne može oni nešto što su tolerisali zbog nekih lica i nekih partija danas da to od građana traže prisilno. A u stvari sve ovo što traže je faktički jedna prinuda i prisila prema građanima da bi naplatili ono što nemaju prava, da bi zamenili brojila, da bi baždarili brojila, da to sve padne na teret građana. Ali, ako mi znamo da se brani, ako mi budemo masovni, ako mi budemo pokazali da smo svesni šta oni rade, mi ćemo da se odbranimo. Ako mi budemo pojedinačni, mi kao udruženje ne možemo nikog da odbranimo, jer nas je malo. I drugo, nama će isto da kažu pa šta njih niko ne podržava. Za koga se oni bore? Prema tome, sve je na vama, a mi smo tu da budemo sa vama. Znači, tu smo za svaki savjet, za svaku podršku, za sve da pođemo sa vama i da budemo tu pored vas, taj drugi koji će i da ide na razgovor i da podnese zahtjev i sve to. Ali samo uz vas. Uz vas i sa vama, a nikako s mi sami. Što znači, sve to može, ali treba na građani, građani i građani. Bez građana nema ništa. Prema tome, a vi se preračunajte, ako vam je stalo da ostvarite neko svoje pravo, onda moramo biti svi solidarni. Ako vam nije stalo, onda morate biti žrtve i plaćati ono što ne treba da plaćate. Prema tome, ja kažem, mi smo tu, a sve ostalo je na vama. Dobro večer. Poznate mi svi, kada se ne predstavljam. Ja sam htio još nešto dugo da pričam, ali da ne bi dužili, pošto je tema struja. Htio bih samo našim gledačima i ovo, a i ljudima, da nešto razjasnim. Nekad davno je izmišljen taj institut nelegalne potrošnje. A šta se po time mislilo? Neko ima kuću pa se lepo prikače na banderu bez ikog strujomera i koši, greje se, sve paška tika. I sve u tim njihovim uredbama vezanim za nelegalno potrošnje je praktično na to. Kad neko troši struju, nije ga priključila distribucija, ne zna se koliko je potrošio i onda su oni uveli neke basnoslovne kazne da ne bi to svakome padalo na pamet. Muka je što su oni osmislili, neki tamo glupi mozak je osmislio da to. Znači, tu tarifu koju naplaćuju nekome za koga se uopšte ne zna koliko je potrošio, oni već godinama na silu naplaćaju ljudima koje isključe se strujomera, ljudi šta će od muke, priključe se i da hoće bilo ko njih da bude fer i korektan, strujomer se vrti, potrošnja se lepo vidi. Znači, to nije potrošnja koja se kaže nelegalna, ne zna se koliko. Međutim, kad odu ljudi tamo, pa hoće da im naplate tu potrošnju, oni im naplaćaju ne po potrošnji koja piše na strujomeru, nego po nekom tarifniku njihovom koji, a taj tarifnik je naplaćen za neku potrošnju koja se ne zna, koja možda bude besplatna. I tu je jedna njihova velika zloupotreba. Tako da, kada vam budu u budućim pregovorima rekli nelegalna potrošnja, neovlašćeno priključenje, to nije ako neko se priključuje na svoj strujomer, jer on je njegov, pa taj strujomer
lepo i dalje meri koliko je čovjek potrošio, to mora da se bitno razdvoji od onoga kada se neko priključio bilo gde, bez ikakvog štumira i ne zna se koliko je potrošio. Još jednu stvar, oni još jednu stvar zloupotrebljavaju, ovo što pozivaju ljude, šalju krivične prijave, pošto pozivaju ljude na saslušanja kod tužioca, neki su i osuđeni, neki nisu. Ne, oni ih ne tuže za neovlašćenu potrošnju, jer to je da nešto nema u zakonu, nego u krivičnoj prijavi, ja sam je lično dobio, piše, krivična prijava je radi oštećenja službenog pečata po članu tom i tom, zaprećena kazna od godinu do tri godine zatvora, a onda vam nude da vam oni pogledaju kroz oči kao što kriminalce puštaju, nećemo da vas kaznimo sa godinu dana zatvora, ali uplatite 100-200 hiljada na taj i taj račun, pa ćemo vi, postoji taj institut oslobođenja od krivičnog dela. Ja sam proučio zakon. U zakonu ne piše tako kako oni pišu u optužnici tužioca, nego taj član zakona se odnosi na oštećenje službenog pečata države Srbije, a oni to države Srbije prećute. A na što se misli, to je ono kao kad milicija, ne znam, nešto blokira, pa udari pečat, sve. Ovo je distribucija. Još jedno sad sam htio da kažem, celo vreme svi govorimo javno preduzeće, javno preduzeće, javno preduzeće. Pogledajte računa od pre godinu dve, koje ste dobijali, svi dobijali za struju. Piše Jugoistok DOO. DOO je doničko društvo koje može svako od nas da osnovi. Mi sad možemo 50 ovde podvojiti da se skupimo, da osnovimo DOO. I ovo što oni njima sad omogućavaju, jer ta dugovanja pripadaju Jugoistoku DOO, bivše, koji su oni ukinuli. E, oni sad njima daju odrešene ruke Jugoistoče, evo uteruj građanima na silu dugove u vaš DOO. To je privatno deoničko društvo, a ne javno preduzeće. I sad piše DOO. Volim? I sad zvanično piše. Sada, a nego sad više nije Jugoistok, nego drugačije. Koje se sad DOO piše? DOO, prema tome nemamo da se mi opodimo kao da to javno preduzeće. Oni su DOO, to je privatna firma, koja na silu hoće ljudima da otera dugove. Znači, ovo sam htio samo da neke pojmove razjasnimo i za krivično delo i za ovo. Jer ta neovlašćena potrošnja struje kad čovek troši recimo 6 meseci, priključio se sam, na brojilu lepo piše koliko je potrošio. Ja neka mu naplate toliko. Ne, oni hoće neke basnoslovne sume da naplate. Htio bih još nešto samo ako nije. Imam jednu prijateljicu, ženu, takozvanu samohranu majku, koja živi sama sa majkom, penzionerkom i sinom. Nažalost, pre godinu dana obolela od raka, slučajno otkrila, pa je pod hitno morala da ode na operaciju. Pa posle nekoliko meseci utvrdilo se da se rak razvio dalje, pa imala i drugu operaciju od raka, jedva je preživela. Prima socijalnu pomoć koja je mizerna nešto. Pre nekoliko meseci privatni izvršitelji su stavili zabranu na penziju njene majke. Penzija je bila oko 21.000, od toga su se izdržavali i preživljavali. Privatni izvršitelji su stavili šapu i socijalno na silu, od ima dve trećine penzije, znači samo od penzije stiže 2 puta po 3.000 nešto, 2 puta mesečno. I ta socijalna pomoć koja je mizerna. Žena je hrabra, svaka je čast, vidjet ćete, tu je. Kada je pogledate šaka jada, međutim, žena je hrabra i preko interneta se požalila i psovala i puno je čovjek poludio takvih stvari. Između ostalog, i našem dragom predsjedniku Vučiću je slala pisma na njegov Twitter nalog, pa ga je pitala kako da preživi sa tom socijalnom pomoći i tako dalje. I puno puta je kritikovala i gradsku ovu vlast i onog bivšeg direktorčića distribucije koji je uhapšen, znate sami, koliko je bio dobar i pošten direktor, pa su ga oni sami uhapsili zbog neke utaje preko 2 miliona. Nisu ga uhapsili što je maltretirao građane i uterivao dugove, nego što je njima nešto zakinuo, neka 2 miliona, pa i on zaglavio. I pošto žena, što bi rekao prosto, ima dugačak jezik preko interneta, jer dugačak mi nemamo, vidite sami da nemamo mogućnosti, oni su je pre nekoliko dana isključili struju. Nezakonito, bez njenog prisustva, bez njenog potpisa u zapisniku
sećate se sami po onom članu zakona kad imate teško bolesnog člana u porodici, da nemaju pravo na isključenje. Ima u nekom zakonu, to nismo ne pominjali, da u ova tri zimska meseca, decembar, januar i februar, kad je najhladnije, isto je zabranjeno isključenje struje. Uprkos tome što je bolesna i ona i majka, uprkos tome što je primala socijalne pomoći, uprkos tome što je zima, oni su isključili struju. Ja bih hteo da je pozdravim jednim velikim aplauzom, jer šta je poenta? Ona ženica ima mnogo veća muda nego 95% muškaraca u ovom gradu. Vidite koliko je malo došlo i koliko malo izlazi na proteste. Ćute svi kao da ne kažem šta. A ona imala hrabrost da i svima ukaže prstom na njihove zloupotrebe preko internet. Dobro veče. Ja se zovem Maja Šišov. Živim u ulici Obrić Jevena 78/89. 2015. godine sam dva puta operisana od karcinoma. Živim u soliteru koji ima 15 spratova. Strujomeri se u prostoriju u prizemlju zaključeni su. Jako sam aktivna preko interneta. Bez posla sam, godinama radim na crno, da bi mogla da izdržavam sebe i dete i porodicu, jer sam samohrani roditelj. Nikada nisam radila u svojoj struci, u školskoj spremi. Radim posao kao krupije u kazinu. 2015. godine sam operisana, nisam bila u mogućnosti da radim. Naravno, nama računi u stanu svetlosnom brzinom se uvećavaju. I sad to nije ni bitno, pre par dana, u četvrtak je došla ekipa, pošto ja svašta pišem preko interneta, ekipa koja je u tri popodne isključila mene sa elektromreže. Ja sam bila, pozvali su me, sišla sam, pitala sam ih zašto to radite, ja imam dijagnozu i svašta nešto i korisnik sam socijalne pomoći u visini od 8.162 dinara. Rekli su, predstavili su mi se, ja sam izgovorila svoje ime i prezime, onda su oni počeli jako cinično da ponavljaju moje ime, Maja Šoršorov, Maja Šoršorov. Isključili su me, videla sam da je u pitanju lična mržnja. Sutradan sam sa prijateljem koji radi u sudu, on je viši sudski saradnik na krivičnim izvršenjima. Prvo otišao u Centar za socijalni rad kod direktora Zorana, koji se ponudio da socijalna ustanova isfinansira jedan deo dugovanja, pošto račun je 250.000, inače nam računi mesečno stižu 6, 7 i 8 hiljada. Ja živim u stanu od 50 kvadrata, imamo parno grejanje i ta potrošnja nije normalna. Kasnije sam saznala da nas terete i za nelegalnu potrošnju iz 2013. 14. i 15. ali sad to nije bitno. Mi smo sa Zoranom, direktorom socijalne ustanove, porazgovarali. On je dao predlog da se ode u jugoistok. Ja sam sa svojim prijateljem, višim sudskim saradnikom, otišla do jugoistoka i onda je krenulo jedno šetanje iz kancelarije u kancelariju. Prvo, kada čuju da sam došla iz Centra za socijalni rad sa takvim predlogom, moje dugovanje iz kancelarije u kancelariju raslo brzinom, ako postoji brzina brža od brzine svetlosti, eto to je to. 200.000, 400.000, 600.000, 1.600.000, niko nije znao da mi kaže pravi iznos dugovanja. A onda u kancelariji broj 5 u kojoj radi pravnica Jelena Šarac smo doznali, taj prijatelj i ja, da uopšte nije postajao nalog za isključenje mene sa električne mreže. Ja nemam nikakvo rešenje, nemam uopšte ni iznos koji je potreban da se njima uplati, jer ne pristaju na nikakav dogovor, znači traže da se sve izmiri do zadnjih dinara u komadama, znači da platite odmah u kešu, ne znam kako to da se izvede. I ja sam danas bila kod direktora socijalne ustanove da mu kažem da šta se desilo i da rešenje ne postoji. I ja ću vas da podržim, naravno, i sutra
i preko sutra i svaki put i bila sam sa vama i to te zime sam baš bila i operisana 2015. godine kad smo šetali zbog grejanja, jer moje mami konfiskuju 2/3 penzije za objedinjenu naplatu i mi bukvalno živimo na ivici siromaštva. I eto, to je neka moja priča, ja poreo sebe da ovo nije politički sistem, ovo je banda koja nas pljačka. I svoju izjavu da napišete nam to što ste ispričali. Pa ja sam, ja sam sve to napisala i na internetu u tekstu. Da se uopšte da napišete. Hoću. Da mi imamo kad... Ja imam svedoka da se to sve tako desi. Sve napišite izjavu svoju i napišite da ovu izjavu dala ili se to i dostavite. Da mi imamo vaše izjave i vaše tako kad idemo i kad razgovaramo i kad istupimo, da mi uvek imamo korpusne liste kod nas, da ne pričamo nešto što smo čuli, nego da pričamo nešto iz kontakta sa građanima. Moje poštovanje, ja sam bila sa delegacijom distribuciju i mogu ovog puta bi se obratila gospođi koja nema baš poverenja mnogo u ovo što mi radimo. Ja nisam imala poverenja, digla sam ruke. Ne znam, hoću da kažem, na dobrom smo putu, jer tamo kad smo bili, da ste ih vi videli kako se oni tresu, kako je direktor iz nelegalne potrošnje, nervozan. Oni su se predstavili da su tako jadni, da su oni mučenici, da oni hoće da izađu nama u susret. Zašto smo se mi žalili komisiji za evropske prave, a to što se nismo njima žalili, jer da smo se njima žalili, oni bi nam izašli u susret odnosno. Kako bi dogodilo? 165, koliko strujomera treba da se promeni, niš oni nemaju tako nešto, par, 165.000, tako bilo, su tako rekli. Znači, trebali smo da snimimo taj razgovor zato što su rekli mnoge informacije koje su nama, koje mi možemo da iskoristimo. Naš, 3 miliona evra su platili monopol zato što samo oni prodaju struju. To nam je rekao jedan od direktora. Drugi direktor je rekao da imamo 165.000 brojeva koje treba da se promene u Nišu, da oni nemaju sredstava za to. Svi su bili jako nervozni. Tako da mislim da ako se udružimo i ako delujemo zajedno, da jer nemamo šta da izgubimo, struju nemamo, ništa nemamo. Ja sam čula da postoji ovo... Ne, ljudi su nam vratili, vratili su nadu. Oni su hteli da nas razbucaju tamo, da nas pretvore u pet, jedna pravna služba, druga, jugoistok, mislim, ne znam kako se sve zovu. Smo rekli da nas to apsolutno ne interesuje. I sve su hteli pojedinačno slučaje. Kolega ih je oduvao svaki čas, još jedno, znači oduvao ih je, zato što su hteli pojedinačno svaki slučaj. Mi smo se toliko držali zajedno, 3 puta smo naglasili da ovde mi nismo pojedinačno za svaki slučaj posebno, nego smo da, verujte mi, nije im dovoljno, znači preznojili su se, tresli su se, tako da smo sigurna sam da smo na pravom putu i molim vas da pozovete prijatelje, rodbinu, braće, sestre, znači svi da izađemo, kao cigani, kao Romi, izvinjavam se da se nekako ne vredi, i njih da pozovemo, jer mi smo građani, jesi, jer on nikako drugačije ne možemo da to rešimo. Eto, hvala. Da, još ispotenciram. Htela sam da sklopim ugovor sa drugim distributerom električne energije. Ne dozvoljavaju i dalje dok se ne izmire sva dugovanja. Nema to sva dugovanja, jedno je aktualno dugovanje, ovo koje plaćamo iz meseca i meseca, i znači i zastarelo dugovanje. Koje je zastarelo?
Znači, i dalje država stoji iza toga. I nema tu šta. Znači, izvuka sam spisak svih distributera električne energije s kojim mogu da sklopim ugovor. Kaže, verujte, mi ne možemo to da sklopimo. Uslovljavaju nas da se ta dugovanja isplate. To je to. A potpuno sam saglasna da se sve ove mere radikalizuju, bez toga ništa. Znači, bez toga ništa. Oni su demantovali na sastanku da traže za stare ove dugovanja. Ja sam Miroslav Stevanović, imam tri brojeva, Leskovac, Niš, Kruševac. Moje iskustvo sa elektrodistribucijom po pitanju neispravnosti strojomera za Leskovac. Na moj poziv, došao iz 90. godina, govorim o 90. godini, na moj poziv došla je ekipa, konstatovalo je da je brojilo neispravno, skinuli su to brojilo i stavili svoje brojilo, znači bez isključenja struje, stavili su svoje brojilo koje je bilo u funkciji sve do popravke mog brojila. Kada je brojilo popravljeno, oni su vratili i uzeli njihovo brojilo. Isti postupak je bio, samo različito vreme, i za Kruševac. Zašto to ne primenjuju sada? Ne primenjuju da bi naplatili taj stari dug. Oni nemaju pravo da isključe ljudima struju, nego ako konstatuju da je brojilo neispravno po pitanju ili parodaranja ili neispravnosti, da zameni da stave svoje brojilo koje će biti u funkciji dok oni ne poprave ovo brojilo koje to se zavljaju. Da, da. Da dodam još nešto. Prvo vama želim, gospođe, da se obratim. Nisam čuo vaše ime. Slavica. Slavica. Da vam kažem, gospođe Slavica, mi u udruženju ništa ne možemo da obećamo, osim jedne stvari koja se zna. Vrlo smo uporni i dosadni. I koristimo se svim raspoloživim sredstvima koje su u skladu sa zakonom. Od pisanja tužbi, prijava, prigovora, obaveštavanja domaće javnosti, međunarodne javnosti, do pokretanja građana da izađu na ulice, do ovih tribina, do sada niste dolazili na ovim tribinama već 3 godine, jedino na ovim tribinama možete da čujete istinu u javnom sektoru Niša i nigde više. Da vam još jednu stvar kažem, vrlo je važno. Mi smo izilazili sa vrlo ozbiljnim analizama i sa vrlo teškim zaključcima. U 3 godine ni jedan jedini naš zaključak nije vlast mogla da dovede u pitanje. To samo govori o tome kako ovo udruženje funkcioniše. Prema tome, ono što mi možemo da obećamo, to je da se borimo. Toga se oni najviše plaše. Budite uvereni. Ja znam i često malodušnost savlada čoveka, i mene, i svakog od nas. Mi smo samo obični ljudi. Nismo mi nikakvi heroji, nismo mi nikakvi junaci. Mi smo najobični ljudi, porodični ljudi. Ali u jednom trenutku čovjek mora da kaže, ovo je crta, ja imam neko ljudsko dostojanstvo i ne dozvoljavam. Neka mi uzmu sve. Ali ću se boriti dokle god budem mogao, dokle god budem imao snagi. To važi za celo naše, budite uvereni, za celo naše udruženje, udruženje to vaše. Ja malo emotivno govorim zato što znam kroz šta je sve naše udruženje prolazilo. Kroz kakve pritiske, kroz kakvo javno laganje. Počev od Perišića, preko Vučića i nadalje. Od kakve odvratne i lažne kampanje protiv nas je vođena. Sve mi to znamo i sve smo mi to prošli. I prolazit ćemo i dalje.
Nas optužuju da mi imamo nekakve lične i privatne interese. Mi nemamo ni jedan jedini lični interes. Mi smo odbili saradnju sa bilo kojom političkom partijom i nikada nećemo sarađivati sa političkim partijama. Podržali smo Sašu Jankovića dok su ga podržali građani. Onda kada je počeo da koketira sa političkim partijama, tog trenutka smo mu uskratili svaku podršku. Prema tome, ja možda grešim i možda mi u udruženju grešimo, ali mi smo dubokog uverenja da je ovo društvo i ova država uništena od strane svih političkih partija, kako god da se zove, jer se radi o političkoj kasti kojoj narod služi samo zato da bi mogao da eksploatiše taj narod. To je jedini, svih političkih partija je to jedini motiv. I jedini način, to se pokazuje ne samo kod nas, mi znamo i neku praksu u Latinskoj Americi, time se bavimo. Znamo neku praksu u Španiji, znamo neku praksu u Italiji, u Sloveniji. Samo tamo gde se građani samo organizuju za samoodbranu, oni nešto mogu da postignu. Naravno, pre svega u komunalnom sektoru, a i u školstvu, i u obrazovanju, i u sudstvu, u svim drugim oblastima, u svim drugim sferama javnog života. Tako je. Ćutanje je ono što oni hoće. Strah koji hoće da nam uteraju u kosti, to je njihov način i njihov metod. Uspeli, kod ovog udruženja nisu. U ovom udruženju se niko njih ne plaši. Baš niko. Vi ne znate kakvi su naši sudari kada se nekad sretnemo sa njima. Šta mi njima javno u oči kažemo? To ni njihova rođena žena ne smije da im kaže, jer njihove rođene žene njima misle mnogo gore nego što javnost misli njima, jer zna ko su šta su. Hoću i ovo da kažem. Tražili su od nas da mi damo spiskove. Pazite koja je to podmukla radnja. Prvo, mi po zakonu nemamo pravo da dajemo lične podatke bilo čije, bilo kome, mi kao udruženje. Prema tome, odmah nas uteruju u protivzakonitost, da bi sutra mogli da mašu i da zloupotrebljavaju i taj podatak. I treće, da bi mogli da mašu s time da su, eto, oni sa stanovišta, pazite, njihove dobre volje, a ne sa stanovišta poštovanja zakona i principa, nekome, eto, udelili milostinju pa samo priključili struje. Zato vas molim, budite s nama. Ako ništa drugo, mi smo više puta rekli, jedna gospođa, ja to stalno ponavljam, jedna gospođa nam je pre jednu godinu i po dana rekla, kaže, vi se borite protiv vetrenjača. A mi smo odgovorili, da, ali borba protiv vetrenjača je borba. Naš modus je borba i nećemo odustati. Ni od distribucije, ni od toplane, kao što se zna, ni od drugih javnih preduzeća. Ja sam videla taj flyer na drvetu, zašto to nije transparentnije malo, da malo više ljudi... Odmah da vam kažem, sve što mi zalepimo noću, za nama idu horde njihove i to skidaju. Oni imaju organizovane horde koje idu za našim ljudima. I skidaju. Znate li da je zabranjeno na niškim televizijama, ne samo da razgovaraju sa nama, zabranjeno da se pomene ime UPSS-a na niškim televizijama. Niko ne sme da pomene ime. A Svetla vizija da nedelje? Molim? A Svetla vizija da nedelje, mi ste kontaktirali nekako pitanje. Koja je Svetla? Ma nemate, to je mene. Pa to je Gašpa, to je Gašpa. Zašto vi, gospođo, niste išli kod PSS-a? A to je besmisla. Zašto vi niste išli? Ja sam u problemu, tako reći, od skora. Slušajte, to su besmislice, to su besmislice. To je... To su amortizeri, to ne znači ništa. Jedino ovo, nađemo se mi sutra, ko hoće neka ponese termos sa vrućom kafom, sa vrućim čajem, da mi popijemo čaj, da popijemo kafu, da postojimo i da se malo ispričamo. Hvala. Ja bih samo jednu sekundu. Samo jednu sekundu. Ako možem, samo jednu sekundu. Imam za propuse, teo, malo su mi na pamet neka pitanja. Da li mi imamo pravo, mogućnost,
da utužimo EPS Niški, distribuciju, za nesavesno rukovanje imovinom građana, javno dobro, jer ne vrše naplatu starih potraživanja. I da zatražimo da sudski odmah povede postupke i raskiže da kako bi preko suda se oslobodili za zastarelih dugovanja. Za prekršaje iz Zakona o energetici i Zakona o zaštiti potrošača i pripremamo prijeva za privredni prestup, to je krivično delo. Isto po Zakonu o energetici, ko barata internetom neka klikne Zakon o energetici, vidite, predviđene su određene kazne za elektrodistribuciju po pitanju, u prvom redu, po pitanju očitavanja i obračuna na brojilima koje ne zadovoljavaju meteorološke uslove. Isto ako razmatrajemo reklamacije i zahteve bez komisije. To su sve krivična dela, prema tome ići će serija sada krivičnih i prekršajnih prijava. Nisim je rečeno, ja sam imao privatno preduzeće. I ako ne naplatim potraživanje nekom, dobijem kaznu. Da li me razumeš? Jer je to pranje para, ja tebi fakturišem, a ti mi platiš na crno, a to stoji u računu. Pošto su sva dugovanja zastarela, a imovina je naša, nije njegova privatna. On nesavesno rukovodi imovinom građana. Radi se o nesavesnom rukovodčenju imovine. I mi možemo da nateramo ga preko inspekcije i prijave krivične, da on utuži građane za stare i ne izgubi skoro. Prema državnoj revizorskoj instituciji. Već smo pre dve godine postavili to pitanje, oni su bili u kontrolu, u distribuciji, normalno ništa nije bilo. Pripremamo novo. I kako se odnose recimo od zakona? Kažem, mi smo u obavezi da menjamo brojila, ali nemamo pare. Ali ja sam u obavezi da pratim struju, a nemam pare. Hvala puno svima, vidimo se sutra u 13:00 i nadam se preko sutra u 17:00. Hvala vam svima.